Dobar dan svima. Evo opet smo kod mene u kuhinji. Danas ćemo spremati pancerote koje ćemo da pečemo u rerni. Za to vam je potrebno 1 čaša jogurtska jogurt, 1 deci ulje, prašak za pecivo 1 kesica, malo soli, oko 100 grama šunke, eventualno neke salame koje imate, 100 grama kačkavalja, 3 jogurtske čaše brašna, imamo kečap, ali to ćemo kad budemo krenuli da punimo naše pancerote. Prvo ću staviti malo brašna. Veoma brzo se spremaju. Jogurt, ulje, 1 prašak za pecivo, malo soli ću staviti. I sad ćemo umesiti testo. Dodat ću još malo brašna. Umestili smo testo i ostavit ćemo ga nekih 15 minuta da odstoji. I pošto nam je testo odstojilo 15 minuta, sada ćemo ga razvući. Razpustite ga otprilike 1 cm, možda nešto manje, da bi mogli da vadimo krugove. Ja sam uzela ovu činiju, vi možete neku čašu. I sad ćemo ove krugove filovati. Ja ću prostaviti malo kečap. Staviti malo salame. Dok sve ovo radimo, odnosno punimo naše pancerote, ja sam uključila rernu na 200 stepeni. Oni će brzo da se ispeku za nekih 15 minuta. Ćemo da stavimo malo kačkavalja. Malo ću sipati origana. I sad ćemo ih preklopiti. I možete vijuškom ovako da spojite ove dve strane. I to ide u pleh za pečenje. Pošto smo isfilovali naše pancerote, premazat ćemo ih žumancetom. Malo ćemo dodati soli. I odozgo ću ih posuti origano.
i spremne su za pečenje. Kao što vidite, naše pancerote su gotove, ispekli smo ih, mekane su i nadam se da će vam se ovaj recept dopasti, a možda ćete ga i probati. Prijetno i vidimo se ponovo.